Ej, uživo smo. We're live, baby. Tačno je 8 časova. Čekam vaše poruke. Kucajte, da li se čujemo, da li se vidimo. A dok se malo ne skupite, ja ću da popijem kafice malo, koji gutljaj. Kaže Stevan, kasnim. Malo sutra, kod mene je tačno 8. Tačan sam kao švajcarski sat. Sve radi super, kaže Nikola. Pozdrav za Nikolu, hvala. Kafica je perfection. Libri svoja, kaže, sve je super. Pardon. Da li ste spremni za instalaciju Windows 11-ice? Hoće li ostati live na kanalu? Hoće ovaj Đuka, ostaće live. Onaj prvi je morao biti obrisan zato što je bio probni i nije bio vrlo reprezentativan. Pozdrav za opuštenog čoveka. Kako mi sad izlaze ovde? Drugačije, aha, okej. Ovde malo kasni. Šta misliš, da li se isplati uzeti RX 570 u Bosni po ceni od 200 evra? Što da ne? Pretpostavljam 4 GB verzija. Pozdrav, Dime Gaming. Pišite da li da krećemo ili da čekamo još malo. Ima svu kafu da popijem. Pozdrav za Petra. Opušteni čovjek pita kada planiram Nvidia 3070 Ti, ta kartica ne postoji, druže. To ti je paper launch. Pozdrav za Bocko 1904. Kiko.k, u Makedoniji se ne može naći RX 570 uopšte, a polovna sa 8 GB je oko 300 evra. Cool, Jovan kaže kreći. Mora više vas da kaže kreći. Kad se malo skupite, pa onda da krenemo, da ne bude da neko nešto preskočio ili propustio. Miloš kaže da sačekam koji minut da i vi skuvate kaficu. Važi, čekamo. Ja ću da grickam kikiriki. Svi kažu kasni što niko ne pita kako si. Dobra fora. Pozdrav za Dejana. Đole X, pozdrav. Posljednje vreme imao problema što se tiče temperatura na RX 5700. Koje je najbolje rješenje za to? Koji model? Zato što neke znaju biti jako vrele. Captain Price kaže imamo jako lep sale na Ubisoft Store-u. Sve kupovine preko 15 evra može se koristiti kupon od 10 evra. Wow, neograničen broj puta. Još da valjaju išta te igre. Šta je dobro od Ubisofta, ono, Far Cry, to imam sve delove. Valhalla, sviđa mi se onako, jeste dosadna, ali sviđa mi se. Pa ne znam sad ovako. Nek mi neko napiše koja je još dobra, da me podsjeti. Nikola P. pita gde sam nabavio Windows 11. Gde su i svi nabavili. Senpai pita kako sam, super, malo onako, malo je vruće danas bilo, ali ohladio sam stan. Miroljub pita isto kako sam, jako dobro. Kako ste vi? Pišite, jeste vi dobri? Kako ste proveli današnji dan na ovoj vrelini? Ne znam koliko je bilo danas.
Što kad sam vidio da će biti od srede 39 stepeni. Division, svi delovi. Division sam igrao betu. Da, to je bilo interesantno. Tintech, pozdrav. Killer Instinct, krećemo. Gde sam nabavio Windows 11 na narodnoj pijaci? Pretpostavi gde je to. Stefan kaže, kreći, ž kreći, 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 kreći. Ej, driver San Francisco, da, dobra ideja. Samo ne znam da li si pratio, ta igra je, tu igru je nemoguće igrati. Nešto je Ubisoft sasekao te servere njihove, tako da ne možeš ni da je pokreneš više koliko ja znam. Good Games What, pozdrav. Evo, evo, krećemo, krećemo. Samo da se ispozdravljamo svi. Sone, JT, pozdrav, šta misliš o tome? Uzeti Ryzen 5 3600 i koristiti staru RX 460 dok se ne stabilizuje cene. E, imam 3600 i imam RX 460 i pravim nešto ovih dana. Tako da ćeš gledati, bukvalno. Tamo sad kreće ovaj FSR update. Ali ne znam da li ste ispratili, Fidelity, taj FX Super Resolution će na 7 igara doći u startu. Od toga 4 su samo ono out, a ove 3 još nisu ni izašle. Možda će izaći 22. ne znam. Pozdrav za Miroslava. Omiljeni lik iz Witchera. Ajoj, čoveče. Svi likovi. AOK ili BenQ? Pazi, što se AOK-a tiče, možeš i Philips uzeti, to ti isto sve. A BenQ, pa ne znam, BenQ mi je nešto, malo su cene digli u poslednje vreme. Mislim da je Philips, AOK ili AOC možda malo bolji deal. Sad ne znam kakav je kvalitet, nisam ih probao. Stefan Savov, pozdravi mene. Pozdravio sam te. Ja mislim da sam te već pozdravio. Mišljenje o RTX 3060 TUF, pa možda bude sreća da je probamo, vidjet ćemo. Ovako, trenutno nema mišljenje. Dobro napajanje od 600 W, 80 plus bronza. Evo, Stevan traži da sačekamo još malo. Koje sam ja imao da je bilo dobro? Ridemax Vortex, ono. Ali, ja ne znam, jesu oni tim Vortexima promenili ovaj... Pozdrav za Jasmina, koji se upravo pretplatio na kanal. Da li su Vortexima promenili sertifikat sa bronze na white? Nešto sad pronalazim samo white modele od Ridemaxa. Šta mislimo neispravnoj RX 584 GB? Možeš je staviti u rejernu, malo da je ispečeš, pa da, ovaj, da vidiš ako će raditi. Mislim, ono, ako je nabaviš za 10-20 evra, što da ne. E, drugari, sad krećemo zvanično. Dakle, ono što nisam mogao da vam snimim, stavio sam na ovom, da, šta je ovo, stavio sam, ostao sam na ovom ekranu zato što u BIOS-u nešto me zeza Elgato, pozdravi za Miroslava, nešto me zeza Elgato, non stop mi kao nestaje i pojavljuje se slika zato što je format jako čudan u BIOS-u, a koristim onaj SS Mods, Sleeper Mod računar, pozdrav za Nikolu, koji se isto pretplatio sada, ovaj, i onda non stop se gubi slika i ne može lepo ni da se vidi ništa. Uglavnom, šta treba da se uradi? Ja sam ovo već probao da instaliram, malo je komplikovano, treba neki TPM da se aktivira, 2.0, neke ploče to nemaju, i treba safe boot kod onih, kada se biraju oni boot drive-ovi za instalaciju. Tako da, bez toga ne može uopšte. Dođe do određene tačke i onda kaže, ovaj sistem ne podržava Windows 11. Tako da mi sad krećemo, samo da ja ovde namestim, imam nekoliko tastatura i miševa i svega. Lazar pita kako da sačuva podatke da instalira Windows 11. Pa on ti sačuva to sve u Windows Old, samo ga pregaziš praktično. Evo ovako, birat ćemo, ja uvek ostavim na engleskom, ali uvek stavljam naš ovaj region. Da bude lepo na našem jeziku sve. I tastatura i sve. Probat ćemo isto jednu stvar. Pozdrav za Daki Dakija. Ako sam nekog
preskočio. Đole X je novi član na kanalu. Hvala Đole X. Ok, ovdje nećemo ništa. Znači, activate Windows. Ostavljamo po strani. Ali spremio sam nešto za kasnije. Da, to sam već rekao. Probat ćemo. Nešto sam čuo da bi moglo da radi. Dakle, idemo na Windows 11 Pro. Mada ova verzija, koliko ja vidim, ima svega. Znači, ima i Workstations, i Pro Education, i N neke verzije. Ne znam što to tačno znači. Home N, Home Single Language. Dakle, možete instalirati koju god hoćete. Ali mi idemo na ovaj Pro. Bez N. Našao sam neki Patriot Burst 480 GB koji je bio ranije za snimanje, pa koristim njega. On mi onako prazan stoji. Pa ću ga formatirati skroz. Mislim, nešto ima na njemu, ali sad šta tačno, nemam pojma. Pozdrav za Dina Saračevića. I ništa. Izabrali smo particiju, ovu najveću, idemo na next. Ovo ide jako brzo sa USB-a. Sad ako bude crna slika, crni ekran u nekim momentima, to je zato što se ono prilagođava Elgato i dok on ne uhvati taj signal, tako da može se desiti da nestane slika, ali ću ja biti verovatno tu u ćošku negde. Ok, je li zvanično izašao Windows 11? Nije izašao zvanično, ovo ti je kao neki developer ili šta već. Nije virtualna mašina, ja ovo čisto instaliram na računar. Da, nije VirtualBox, još neko pita. Šta misliš o ljudima koji uzimaju tvoju sliku iz videa za prodaju računara? Pita Đurađ Mlađ. Druže, nemam ništa protiv, zato što to su najbolje slike koje mogu da nađu što se tiče tih proizvoda, tako da ono, ne krivim ih, jel? Šta da radimo? Mislim, ti kad hoćeš nešto da prodaš, onda želiš da to prikažeš da bude što lepše, jel, u tim nekim kadrovima, i onda hoćeš uzeti onu kao prirenderovanu sliku sa sajta, pošto su obično to ona MS kućišta, ili ćeš uzeti ovu neku finu, da izgleda kao da je prava mašina, kao da je nešto sklopljeno unutra. Tako da, ono, u nekim pravnim, normalnim državama bi to bilo onako malo drugačije rešeno, ali, mislim, Srbija, šta da se radi, jel? Haruka kaže, uključi neku muziku, joj, znaš ti šta je tu problem? Što kad uključim nešto, odmah ide onaj DCMA ili kako već, strajki ili te gluposti. Tako da morate da se zadovoljite sa mojim seksi glasom. A, da. Svi se plaše bugova. E, kad smo kod toga, ko je to napisao, samo malo, Aci. Ja sam Windows 7 koristio od prvog dana kad se pojavila ta kao neka beta verzija i upao sam u onaj Insider, ono, Windows Insider program i preko toga sam nekako dogurao do pune verzije Windowsa za taj prvi i nisu mi nikad tražili ono da ga aktiviram ili neki ključ ili šta već. Tako da ono, možda ćemo morati za čas u BIOS da samo prebacim ovaj USB, idemo na Reset Now. Samo da vidim da li mi je boot ostao na USB-u ili sad ne znam da li će se to prikazati na ovom. Neko je pitao koja mi je omiljena kafa, Lavazza, mada nisam probao ove druge, probao sam ono iz Lidla. Mrvicu je jeftinija, ali evo ga BIOS, pokazuje se, super. A na monitoru mi piše out of range, ne znam zašto. Nekako je previše kisela bila, ta iz Lidla. Ali ova iz ovog Lavazza je ono, neka ljubičasta krema, nešto piše na njoj, ta je fenomenalna. Ništa, idemo ovdje u boot, aha, ok, Windows Boot Manager, prva opcija. Super, znači neće vući sa ovog USB-a. Nešto mi je vrućina stravično. Previše uzbudljivo ovo. Molim.
Neki zvukovi su se čuli od računara. Gledam, da li će mi se aktivirati? Ovo će, okej, dobro je. U, sad lete komentari. Ako nekog propustim, nemojte se ljutiti, molim vas. Dakle, vrlo brza instalacija, standardno sa USB-a. Baby Yoda pita, je li to demo? Ja mislim da nije, ali nije ona puna verzija, nego kao neki developer build. Jakov pita, da li sam igrao GTA 5? Jesam. Da li imam ženu ili decu? Hvala Bogu, ni jedno ni drugo. Op, šta je sad? Ništa, detektovao da je bila neka pređašnja instalacija, verovatno, na ovom. Mada ja sam ga formatirao, ne znam zašto se to pojavi. Možda zbog onih dodatnih, kako se ono već zove, onih dodatnih particija gde se kriju te kao neke system restore failovi. Šta da radi kad se računaš zaglavi na Infinity Boot? Au, stvarno ne znam. Nešto ti ne dozvoljava da pokrene Windows i dok to ne ukloniš, a kako ćeš u stvari ono, ukapirati šta ne valja, jedino ovom metodom eliminacije. Ali sad, znaš, za to moraš baš da imaš ono neko konkretno znanje što se tiče ovog hardvera. Najbolje servis neki. Ako ne možeš da rešiš taj ovaj uzastopni taj loop ili boot ili šta već. Noževi ručni rad, pozdrav. Hvala na subscribe-u. Kad izlazi Windows 11, ja stvarno ne znam, ako neko zna, neka piše u komentarima. Uopšte se nisam ni bavio sa ovim. Da li sam morao da obrišem sve sa PC-a? Ne, obrisao sam čisto da bude onako full čista ta instalacija, ali inače ne morate brisati, mada ne preporučujem da stavljate ovaj Windows 11 preko desetke. O, fino. Kakve divne animacije. A ja mislim da zvuka neće biti, zato što dok se ne instalira driver za grafiku. Sad da vidimo, stavit ćemo naš layout. Kako mi izgleda ovo, neke fine animacije se vrte. Nećemo second layout. Će ovaj monitor proraditi meni? Ne! Sam ja kliknuo na add. Skip. E da vidimo, može Wi-Fi, prepoznao ga je na ploči, odlično. E sad da ukucamo taj ključ za Wi-Fi koji je malo ogroman. Valjda sam ga dobro ukucao. A šta ima na tom sajtu Anhoh kad se mora toliko spamovati, nije mi jasno. Aditanović će biti izbačen iz četa, samo da ja ukapiram kako se to radi. Pošto mnogo spamuje, to je stravično i piše koje kakve gluposti. Koja je najbolja grafička kartica za gaming po tvojom mišljenju? Ajoj. Trenutno ni jedna.
RX 584 giga neispravna je 120 evra da uzmem, šta misliš, nemoj. Ako je neispravna, šta će ti čoveče? Ma ja u ovome ne mogu da izbacim neke od ovih koji spamuju stravično. E sad, ovde neću dodavati moj account za svaki slučaj, zato što ovo vam je ovaj savjet jedan. Kad skidate, mislim, nemojte nikad skidati ISO fajlove sa onih torrent sajtova ili bilo čega i ubacivati, ne znam, vaše ovo podatke u to, zato što je Windows upravo zbog problema nekih koji su ljudi imali dozvolio da se skida besplatno, znači ne morate kupovati ono CD njihov pa da odatle snimate Windows, nego skinete onaj ISO file sa Windows sajta besplatno. Jer na ovim, kad skidate sa torrenta ili bilo čega, može biti nešto što će vam ukrasti podatke, tako da ono, ja se ne bi ovdje logovao sa tim. Možda je ovo direktno od Windowsa, od Microsofta, ovaj neki kao build ili šta već, ali nema veze. Neće vam i ništa, idemo na sign in options, imamo ovdje offline account, mislim da je to najbolja varijanta. Onda on tu kao, pa jel stvarno nećeš ovo, ono, vamo tamo, limited experience, aj zdravo. Stavit ćemo Dovla Goes 11. To je ono kad poludiš maksimalno. Nećemo šifru. Ovo isto savjetujem da poisključujete. To i na deseci isto ima na početku. Samo što malo drugačije izgleda ekran. Mislim, prate oni i dalje vas šta radite, ali možda i ne, vidjet ćemo, ne znam, kad se ovo poisključuje. Kaže Windows, hi, getting things ready for you. Edo imamo sad. Dok mi čekamo, što je ovdje pakleno vruće kod mene, dok mi čekamo šta će da se desi sa ovim, omiljena igra posle Witchera, stane mi mozak što se imena tiče. Ma ovaj Ratchet novi mi je jako dobar. Gdje sam našao instalaciju? Pa šta misliš, na najfinijim mestima na internetu? Pozdrav za Vuka Stamenkovića. Ako sam koga propustio da pozdravim, ko se pretplatio, pozdravljam vas sada, upravo morao sam tu nešto da kucam. Kako mi se čini Windows 11 za sad, pa nisam ga još probao, upravo ga instaliramo, vidjet ćemo. Lepe animacije uglavnom. Je li to Manchester United dress? Nije, ovo ti je Srbija. Mislim, ja fudbal ne pratim uopšte, ali imam dres. Jel aktiviraš taj Windows 11? Oh yeah baby, kako si znao? E, imamo, znači ušli smo u Windows 11, konačno. Interesantno kako je ovo na sredini start i kako je prepoznao Asus TUF ploču u ovom sistemu. Nećemo Armory Crate, neka fala. E, kao što vidite, ovo izgleda malo nabijeno. E sad, ja sam danas gledao Tech Yes City, onaj kanal, i on je čovjek instalirao standardno drivere za Windows 10 za grafiku i probao neke igrice i kao 10 do 15% brže rade iste igre na istom hardveru sa 11-icom. Nećemo večeras igre probati pošto mi nije tu taj game drive, ali idemo da instaliramo drivere za AMD 6900 XT koja je u sistemu. Morat ćemo da koristimo ovaj Edge. Ajoj. Dobro, Edge se taman za ovo i koristi. Ako mogu da promenim rezoluciju na 16.9, sad ćemo da imamo. Kad bi znao kako se izlazi iz ovoga. Display settings. Zaključano je, ne može bez drivera. Complete setup, jel mi treba ovo?
nebitno. Idemo na AMD. AMD drivers and support. Birat ćemo odavde. Mada ovo vam je sve isto, posljednji driver je za sve ove kartice, tako da... I da, skidamo Windows 10 64 bit edition verziju. I to čak ovaj optional. Da, slažem se sa gladnim. Mislim, ja ovo instaliram čisto da vidimo kako radi. Ne preporučujem vama da vi isto uradite to. Pogotovo ne da menjate ono, desetku, instalaciju desetke za ovo. Mislim da ne bi imalo smisla. Evo ovako, RX 5700 XFX model, bukvalno prva proizvodnja, uzeo sam još u augustu 2019. matično je B450 sa RP3600X, sada imam problema s temperaturama, šta najbolje što mogu da uradim. Da ubaciš možda još ventilatora nekih dobrih u kućište, ako već nije ono savršeno provetreno, pozdrav za Strahinju koji se pridružio kanalu, dakle učlanio se. I mislim, moraš napraviti neki ono airflow jak u sistemu. I ja mislim da je tu isto problem, uglavnom ljudi skidaju onu bočnu stranicu, ali kad skinete bočnu stranicu onda eliminišete taj airflow koji prednji ventilatori prave. Tako da mislim da to ne bi trebalo. Ostavi bočnu stranicu, ali skini prednju ako na primjer ne uvlači dobro, ili ne znam nija, probaj nešto, igraj se sa tim. Dakle, stavljamo driver 2152. Ovo imamo i nekoga iz Nemačke, Lina Arnone. Can't do Windows also warum haben die Windows 10 rausgeworfen und was ist mit Windows 9 passiert? Ao, još kad bi znao da odgovorim na nemačkom, ali šta se desilo sa Windowsom 9? Ja mislim da oni, da postoji neki razlog zbog kojeg nisu evo, slike na drugom monitoru, jej. Postoji neki razlog zbog kojeg nisu stavljali broj 9, sad koji tačno, dalje neko sujever je ili šta već. Vidjet ćemo. Možda ćemo otkriti jednog dana. Wow, okej, ovo izgleda fino, ljudi moji, ovo fino izgleda. Wow, pa kako je ovo providno dole. Lepo, boga mi. Lepa pozadina, sviđa mi se. Ovo mi je jako čudno, ovako na sredini ekrana. Pozdrav za Makedoniju i za Petra. Ništa, sad ćemo da, da resetujemo, da on prihvati audio drivere. Za sad ide fino, dakle Windows 10 driveri za grafiku instalirani bez problema. Baby Yoda pita da li znam gdje se može naći PS5 u Srbiji. Pre neki dan je Game Center lansirao kao neku kampanju za rezervaciju konzola, tako da kogod je zainteresovan pravac tamo kod njih, možete popuniti ono podatke. Čak i da birate odmah u startu koju ovu opremu za konzolu da nabave, tako da imamo zvukove neke, ne znam da li ste čuli. Tako da ja mislim da će uskoro biti više. Inače, PlayStation 5 koliko? 9 miliona dostigao već, a Xbox serija S i X zajedno 5,3. E, sad vas malo ostavljam da vidim ja kako ovo izgleda, pošto na drugom monitoru gledam instalaciju. Ok, da vidimo, sat nije dobar definitivno, sad je 8:30. Neko bi se... Šta je ovo? Kako je otvoreno, čudno. Aha, ok, US time. Ajde stavimo na naše vreme. Belgrade, to.
E, sad ćemo da probamo jednu stvar. Čuo sam da navodno ova verzija može da se aktivira sa Windows 10 ključem. To bi meni bilo nekako i logično. Ako smo imali, ne znam, na nekom računaru Windows 7-icu i bio je onaj kratki period, ja sam imao na laptopu 7-icu koja je došla sa njim i mogao sam 10-ku da preuzmem potpuno besplatno, da samo preuzme taj ključ koji je već bio instaliran. Ja sam nabavio jedan ključ, pa vi možete da zapisujete, pošto ja mislim da je retail i može se više puta aktivirati, pa ćemo da aktiviramo ovu 11-icu, to jest da pokušamo da aktiviramo. Mene baš zanima da li može. Samo treba da nađemo gde je settings. Evo ga. Nije više onaj, kako se to zvalo, control panel, nego settings. System. Nije system, nego... Activation. Piše da je aktiviran sa digitalnom licencom. Ali da probamo neki ključ za Windows. Samo da nađem, negde sam ga ovde spremio. Pa kaže ovako. Trenutak istine. Opa, vato. Uspelo. Da li smijem da pokazujem kod? Što da ne? Mislim, ja sam ga kupio na onom sajtu BCD Key. Imaćete u opisu, valjda kad se završi nisam to ubacivao. Tako da je to ključ od sponzora. I ja mislim da je retail varijanta, pa možete vi da iskoristite taj ključ isto za neku aktivaciju svoju. Tako da, to vam je poklon od mene. Pošto obično ti ključevi dođu varijanta kao, kako ono bude, do 6 ili do 10 aktivacija na tom jednom retail ključu i ne morate da brinete uopšte o tome. Tako da, eto, jedan poklončić za vas večeras. I vrlo interesantno, dakle, aktivirali smo ovaj developer Windows 11 sa standardnim retail ključom za Windows 10-ku i sve je radilo normalno. Tako da, ako ostane ova instalacija na ovom disku, koju ja inače neću ni koristiti za nešto drugo, možemo kasnije vidjeti da li će Microsoft puštati neke update-ove na taj Windows. Tako da, da, zato što je to zapravo Windows 10 sa nadograđenim stvarima, kaže Krieger Maxi. Pa, može biti da jeste. Da, mislim, svi su oni bazirani jedni na drugima, tako da. Matija, jesi uspeo? Odlično. Luka kaže isto da je uspeo. Dušan, šta kaže, naši preci su dali glavu da bi nam deca bili debili. Što to? Čemu to? Ja sam nešto propustio u četu. Ništa, drugari, pa mislim, to je najmanje što mogu za vas da učinim. Da, krenuo sam da snimam BenQ recenziju, tako da će to biti za par dana. Mislim, ja bih voleo da snimam 100 klipova dnevno, ali nemoguće, bukvalno. Da, bit će sačuvan live, vidjet ćete taj ključ, a sad, mislim, možda večeras neko iskoristi sve te aktivacije, tako da ne znam. To je ono varijanta, ko prvi stigne, njegovo je. E, da vidimo sad, da, šta ima novo ovde. I ovo mi nekako izgleda kao onaj Windows 10 Home Edition. O, šta kaže ovaj? Radeon Software kaže High DPI Panel, u bok te mazo. Inače, u Full HD rezoluciji ovo, a on kaže da ima visok DPI i kao preporučuje da aktiviramo onaj Super Resolution, da bude kao super sampling, da bude lepši kvalitet prikaza. Mada ja pretpostavljam da on to radi zbog grafičke karte koja je ono najjača moguća.
Da, ove notifikacije me uvek nerviraju u ovoj desetki, tako da to isključim sve, ali ne znam kako se to ovde radi. Manage notifications. Aj, ćao. Da ne smaraju. E, još jedna stvar koju ja volim da radim u Windowsu, na primer, ekran, nikad ga ja ovako ne ostavim da se on sam gasi, nego kad ga ja isključim fizički. Sleep takođe, isto never. Performance and energy, tu idete na ovo additional power settings i onda izaberete ovo additional plans, high performance, full. Full varijanta, samo da im, aha. Dobro, to je to, znači full varijanta za high performance, neće biti zezanja posle. Evo kako ovo lepo izgleda. Oho, pazi ovo. Evo jednog noviteta finog. Znači možemo da podelimo, da bude otvoreno ovako, kao pola ekrana. I sad, na primjer, otvorim ovo i njega postavim na ovu drugu polovinu. E, ovo je lepa stvar. Ko ima ultra-wide monitor može ovo da radi, na primjer, sa ikonice. Mi se sviđaju ove nove isto, baš su fine. Za sad mi deluje nekako čist, maksimalno. Mada, developer verzija. Task view, znači ovdje imate one virtualne desktope, možete dodavati nove ako želite. To je, to su sa Linuxa drpili još davnih dana. E sad ovo, you need a Microsoft account to use Windows dashboard. get quick access to everything that's important to you at a glance. Swipe left to read the latest headlines, weather updates, then get back to what you were doing. A, ok, kao neki widgeti, gadgeti ili šta već. Kakva je tamna tema? E, sad ćemo da vidimo. Ja mislim da se to ovde negde bira. Ne. Da imamo kakvi su ovi, kakvi su wallpaperi. Pa ćemo doći i do teme. Znači, ovo je prvi neki ovaj, kao buket izgleda, baš je fin. Ovaj drugi, ovo isto lepo. Visoka rezolucija, ovo mi izlako chips neki, Pringlers onaj, samo u različitim bojama. Ko čemu? Pejić o hrani samo razmišlja. Aha, ima i bela verzija ovoga. E sad, ja mislim da ima više ovih, ali ovde mi samo ovo pokazuje. Da vidimo mi gde je ta tamna tema. Evo ga, tema, a ne, ovo su teme ovako. Uuu, okej, ovo je zla fino. Aha, znači ovo može biti sa leve strane, odlično. Znači ne mora biti u sredini onako. To je dobra stvar. Photoshop Elements, je li to instalirano? A nije, to se skida. Znači ovo su kao neke male aplikacijice sa onog, sa Stora izgleda. Kao Messenger odvojen, Twitter, News App. Da, evo, Miloš VR6 je napisao da ne radi. Da, ne podržava minimum za instalaciju. To ti je zbog nekog TPM-a koji mora da se aktivira u BIOS-u i isto moraš save boot da odradiš za drive, da čekiraš tu opciju. E sad, neke matične ploče to nemaju. Tako da, to i meni isto bilo, pa sam morao nameštati danas pre ovoga, pre ove instalacije. Postoji dosta sajtova gde možeš to da pronađeš kao kako instalirati. Na, čak i postoji verzija za legacy BIOS, onaj standardni. Ne onaj UEFI, nego baš za ove. Evo ovako da imamo. Da malo sklonim chat. Čekaj sekund. Evo, stavim chat ovde ovako. I malo da ga smanjim. Se sad vidi dobro. Dakle, evo ga start na svojoj standardnoj poziciji. Recommended opcije, možda će tu stavljati neke reklame, to ne znamo.
Ovo su pinovane, znači ovde možete stavljati ko na ovom, na Xboxu da pinujete one koje ćete najviše koristiti. Dalje ovde je išta promenjeno, Notepad mi izgleda identično koji standardni Notepad. Gledamo ove obične aplikacije, ovo je kalendar. Aha, znači može Outlook, može Google, može da bude povezan sa mailom, to je ok. Šta još ovde ima od ovih aplikacija? Paint. Paint je identičan. Da, inače, neko je aktivirao ključ, neko ne, ali ja mislim ko je uspeo da aktivira, da mu ostaje zauvek, a sad ko nije, nažalost, ne može milion aktivacija da ima taj jedan ključ. Dobro, ja ovaj search inače ne koristim u Windowsu. Vi slobodno pišite šta želite još da proverimo tu. Ovo i ja sad otkrivam isto. Sve onako nekako malo doterano, malo lepše nego što je bilo ranije, ali dosta slično kao i pre. E da imamo sad. Da li je bezbedno da se skine Windows 11? Pa jeste, što da ne. Gde sam skinuo? Na sajtovima narodne kuhinje. Tako reći. Pozdrav za Gorana. Pozdrav za sve koji su se umeđu vremenu pretplatili. Izgleda mnogo touchscreen friendly, možda previše. Pa možda ova varijanta ili ova developer verzija. Kako sam skinuo? Da, to sam već rekao. Ja sam aktivirao, već aktiviran Windows 10. Može i to da se uradi, što da ne. Stavio si mu novu licencu. Manje više sve isto. Da. Da li sam čuo da će nestati Paint? Pa ono sad, ne znam. Neće biti neka šteta velika. U 11400F mišljenje da li bi bio dobar za nekih narednih 3 godine. Pa možda i bi. Hvala Nikola. Smanji taskbar. Taskbar, kako da ga smanjim? Baš ono full da ga smanjim ili šta? Show widgets button. To je ovo. Misliš ovako da ga smanjim? Da nestane kao. Zanima me nešto, da li može da se premesti, ne može. Task view button. Aha, ok, da nestane kad koristim ove druge aplikacije, cool. Da su one preko njega. Touch keyboard button. Ovo. Da, bukvalno, kao što je neko rekao, više je za touch prilagođen nego za ovo standardno korišćenje. Ali ja mislim da je to varijanta sa ovim, tom developer verzijom, da će oni to sad kao, možda su oni to i namjerno pustili da vide reakciju ljudi. Kako se ljudima sviđa ili ne sviđa ovo. Ovo vidi, ova verzija ima i dark verziju sa drugačijom pozadinom. Wow, ok, znači imaju varijante. Ovo mi se dopada. Baš fino izgleda. Šta sam završio od škole i kako toliko znaš o kompjuterima? Ja sam ti veterinar, druže. Može li ključ još jedan? Pa, aj vidjet ćemo, ne znam. Ovo je lažni Windows koji je napravio Baidu. Možda i jeste, ko zna. Prozori su zaokrugljeni, nisu oštre ivice. Kao da sam to primetio. Vidi stvarno. A na onoj beloj verziji, ja mislim da ima čak i kao neku senku. Samo da promenimo. A, nema ovde, ali
Verovatno kad se doda nešto preko toga. Pa da, fino su zaobljeni. I plus ima ovo kad ostaviš, zadržiš ovaj malo kursor tu, onda se pojavi ova opcija gde hoćeš da ga smestiš ovako, da podeliš ekrane. Baš lepo izgleda. Kako store izgleda, manje više isto, oni sad, ja mislim da to vuku iz onog standardnog stora. Opa, Forza Horizon free, sve je free na storu, evo prilike. Instalirate Windows 11 i sve imate besplatno, znači Forza Horizon 4 je potpuno besplatna. A ovo je demo, ništa onda. To nije pisalo, pisalo je Forza Horizon 4 free. Aha, preko Game Passa, ok, onda je free. By the way, imaćete kod sponzora ovog videa i uopšte kanala, imate Game Pass da nabavite jeftino za PC. E, evo sad se pojavilo ovo. Znači, baca neku senku, onako blagu, tu na ivicama. Sad ne znam da se vidi na streamu to, a meni se na monitoru to bolje vidi. Kao da čitav prozor, kao da neko svetlo od gore da pada i onda da baca senku po, po čitavom ekranu. E, da imamo malo šta vi pišete u chatu. Šta je bolje, Ryzen ili Intel? Misliš AMD ili Intel? Moguće je da je ovo Windows 10 X, može biti. Pa su odjednom odlučili da stave kao ime 11. Napravili su Xbox mini fridge, to sam video. E, meni treba jedan mali frižider, tako da ono, nemam ništa protiv. Da uključim Dark, ok, sorry. Evo ga Dark. Da, malo je presvetlo, pogotovo ono ako nije dobro podešeno sa Elgata. Ako je neko aktivirao ključ, vidim da ima pitanja dosta, da, ostaje vam to aktivirano, to vam je retail ključ, tako da nemaš frke. Da uđem na svoj kanal u Windows 11, jo, dobra ideja, ali moramo preko Edge-a, nisam instalirao ovaj. Evo stvari da, resetovo se PC. Edge je bio prejak izgleda za, za ovaj računar. 5950X Ryzen, onda 16 GB RAM-a na 4000 MHz, 6900 XT grafika. Jednostavno Edge ne može da podrži, nema šanse. Sad ćemo vidjeti kad se, ako se bootuje ponovo, evo ga. Dakle, ima problema, sad smo vidjeli. Idemo da pokušamo, to jest. Šta ja volim, na primjer, kad instaliram novi sistem, šta vama preporučujem? Odete na sajt koji se zove Ninit ili Ninite. Ja mislim da je, da, ninit.com. I onda lepo, bez ikakvog onog malvera i bloatvera, skinete Chrome, skinete, ne znam šta koristite od ovih programa, 7-Zip ili WinRAR, neće vam nikad tražiti, programi koje ovaj sajt instalira, taj instaler sa njega, neće vam nikad tražiti ono kao aktivaciju, ne znam nija, uvek su oni freeware varijante i nema onih reklamica nikakvih, kao McAfee i ne znam nija te gluposti, oni to sve očiste totalno. Aj, probat ćemo Essentials, ovdje imate ono messaging, Zoom, Discord, Skype, šta god vam treba sada u ovo vreme, Audacity, ja koristim to za mikrofon, za snimanje, šta je, VLC mi treba, onda imate ove PDF čitače, imate OpenOffice, LibreOffice, ako ne želite ovaj Microsoft Windows, taj Office, kako već, ovaj, besplatne varijante. I Get Your Ninit,
otvorite file i on dalje instalira lepo, automatski sve programe vam povuče koji vam trebaju, oni osnovni. Ovdje možete gledati kako se instaliraju. Tako da ćemo preko Chroma da uđemo na ovo. Da li se ključ veže za ploču? Ne. Retail ključevi se ne vežu za ploču, to samo OEM ključevi rade. Sabit kaže ipak treba sačekati sa instalacijom. Definitivno da. Mislim, ovo sad isprobavamo. Kod mene vam je demo varijanta. A vidjeli ste, eto, pokrenuo sam Edge i samo je puklo. Kaže Twists.ftv, ja sam ispred vremena jer koristim Windows 8.1 i odličan je. Pa mislim da je to standardna verzija. Kad je desetka izašla, onda se pojavio i 8.1. E, ok, znači ovdje je skipovao Essentials zato što Windows ima neki novi Defender, da, koji poništava taj Essentials. Ja, on je sad instalirao sve, ja nisam morao da se zeznam s tim uopšte, nisam morao ići na Chrome da skidam, pa na WinRAR, pa na VLC, on odradi sve za vas. I uvijek to radim kod novih instalacija na svakom sistemu, tako da to vam je baš ono brz metod. E, sad ćemo da vidimo. Ima taj jedan youtuber. Evo ga, upravo je uživo. 370 ljudi prati, pa pozdrav za svih 370 vas. Nećemo ulaziti u klipove, mada funkcioniše. Jedino da probamo 4K da vidimo kako radi na Windowsu 11. Gaming računar za oko 250 evra, 2021 edicija. Sam ja to radio, ja se ne sjećam ovog videa. Izolacija. Nova izolacija može da promeni mnogo toga u vašem dnevnom životu. Da li vam treba izolacija? Ostala je već tradicija da svake godine u martu sklapam za vas... Šta sam ovdje uopšte sklapao? Vega neka, pa da, tipično za mene. Ništa, ovo funkcioniše uglavnom. Pozdrav za Aleksiosa Giovanovica. Wow. Pokušao sam da izgovorim. Kako lepo zvuči ta tastatura. Tastatura ti je, nisi pitao koja je, ali ću ti sve jedno reći. Wow, kad bih znao. T-Dagger Escort se zove. Ima samo Ice Blue osvetljenje. Plavi mehanički. Čim je od Edge-a krešovalo, plaši me ovo. Hoće li se plaćati Windows 11? Pa, kao što vidiš, ako imaš ovaj ključ od Windows 10, ako ti je već aktiviran, onda 11-icu samo nadogradiš, ja mislim. Koliko nas ima Adblock? Ja sam koristio Adblock ranije, ali nekako, pošto sam kreator i znam koliko ljudima teško doći do neke zarade ovako, odlučio sam da koga god gledam da uvijek imam to isključeno i da jednostavno skinem to, pa ajde, pomoći ću se sa par reklama, nije problem. Nek ljudi zarade nešto, pogotovo naši, tako da izbacio sam taj Adblock. Pozdrav za Sarajevo. Pozdrav za Luku. Kovarbašić pita za skidanje Windowsa 11 torrent, uglavnom. To ti je samo proba, to je likovalo. Tako da ne preporučujem da se skida. Pozdrav za Gokua. Sad sam rekao gdje sam nabavio. Laf u srcu. Ma da, blue switchevi. Ali na ovoj drugoj tastaturi... koji su ovo svičevi, ali zna neko da li se čuje uopšte.
da skinem neki benchmark, ajmo CPU-Z da skinemo, baš da imamo šta prikazuje na ovome. Da li mi daje ispravna informacija, mada, zašto ne bi, jel? Vidio ovu glupost. Ne znam kako, aha. Rekao da nije neka navlakuša, da treba da kliknem bilo gde pa da me odvede na neki treći sajt. Kažem, čisto zbog family friendly kontenta. Tamo ovdje imamo i benchmark, pa ćemo vidjeti da li će da krešuje. E da, ja ne znam koji su switchevi na ovoj drugoj. Okej, nisu brown. Nisu brown, neko je pitao. Crveni. E, Ryzen 5950X. Okej, sve fino piše. 16 je zgara, 32 treda. Dajmo za memoriju. Odlično. Dakle, kod Ryzena isto šta vam je bitno. Taj deo sam imao u onom SS Mods videu, ali sam izbacio zato što nisam snimio ovaj deo, zaboravio. Kad vidite ovo DRAM frequency, znači ova je postavljena na 4000 MHz i to je neki G-Skill RipJaws petica koja je tako i predviđena da radi, CL18 na ovoj brzini, dakle 4 GHz, ok, to skroz, ali ako vam ovaj Uncore frequency nije na duplo manjem broju, dakle 2000, kao i ovo, dakle DRAM frequency 2000 i ovo 2000, onda vam Infinity Fabric ne radi kako treba. To uvek gledajte da podesite u BIOS-u odvojeno i neće biti nikakvih problema. Znači onda izvlačite maksimum iz te memorije i dobijate maksimalne performanse. Ako to nije podešano dobro, onda ne koristite Infinity Fabric u igrama i uopšte u nekim aplikacijama. E sad ćemo da vidimo šta kaže Bench. Koliko se ja sećam, bilo je preko 13.000 za multithread. I to 13.068. Wow, ali je počeo da radi sad. A ovdje imamo 13.240, boga mi, 2. Poprilična razlika. A 666, to se sećam zato što je kao đavolski broj, jel? Je bilo za single thread. Znači ovdje imamo 692. Windows 11 već radi prilično dobro, koliko ja vidim. Znači imamo fine rezultate. Pomerio sam scenu. Gde sam pomerio scenu? Oh, sorry. Ma da, ima neka pozadina ispod. Stavio sam pozadinu. Verovatno sam ovaj miš dodirnuo. Pa ćemo ga staviti sa strane. Task manager, da otvorim. Ja ne znam gde je task manager, bok te. Ajde da provamo ovako da ga nađemo. Evo ga. Pa da provamo da ga stresujemo. Da, na 4,5 GHz, na svih 16 jezgara, to vam je Precision Boost 2.0. Sad ako je malo presvetlo, ja se izvinjavam. Pozdrav za Miloša. Šta mislim o Windows 11? Pa daje mi bolje rezultate nego 10 trenutno u ovim benchmarkima. Ajde da probamo sad Cinebench još da skinemo, da vidimo kako to funkcioniše. Skinut ćemo R23. Šta kažem za nove APU-ove, 5600G i 5700G, pa po testovima vidim da su jedni od boljih definitivno. E, sad ćemo to da ubacimo ovde sve.
Jel taj Infinity bolji od Intelovog Hypertransporta? Jeste, i to mnogo. Samo ćoškovi zaobljeni, da. To smo primetili već. Ostavit ću ovo otvoreno, CPU-Z, da vidimo kako boostuje kad radi ovaj Cinebench. Skini Furmark. Aj, probat ćemo. Idemo prvo na multicore. Pošto me zanima. Ovo mi se dole sviđa jako kako izgleda. Au, znači nisam, neću stići ni da otvorim ovo, već će završiti ovaj, šta 32 treda rade, bok te. Koji mi je omiljeni domaći film, o, kako se zove onaj, joj, to mogu da gledam 100 puta, kad ona mala kaže ono, neću ja ti kažem ćelavi, mrtav ladan ili tako nešto, o, kako je to smešan film. A on ovdje vrti u loop izgleda. Da, 10 minuta nećemo ga 10 minuta vrtiti. Ima to negdje da se podesi ovdje. Multicore. Da on izbaci taj rezultat prvo. Dakle, boostuje na 4,5 GHz. Na B550 matičnoj ploči. Ovo je, mislim, ovo je stvarno interesantno, pogotovo kad pogledate B560-ke i ove Intel 11000 seriju, gde ono, ima finih ploča i rade one lepo, ali ima ploča koje ih osakate, znači pola im performansi skinu, tako da... Da, da, rade ventilatori, poprilično. Da imamo score. Koliko je bio na onom 28000 i ja mislim 89 ili nešto, a sad je 28779. Ovo je fin skok. Ja sad single core, mislim da to malo predugo traje, traje će jedno 10 minuta dok to ne završi. Nije nam to ni bitno toliko. Da imamo šta hoće chat da se skine sljedeće, da se proba. Pozdrav za Mihajla, Mihajlo se sada uključio. Da li sam testirao Windows 11? Evo, upravo to radim. Mi nismo anđeli. Dobar film. Đurađ nas pozdravlja. Znači, sad smo nekih sat vremena u streamu. Pa sad vi ovaj, recite da li hoćete da gasimo, da li vam je dosta. Da probamo Furmark. Ali mislim da ti to za grafiku, jel? Ja Furmark baš i ne koristim nešto, ali... Što da ne. Pišite koju hoćete rezoluciju. Pozdrav za Luku Tech. Skini Steam, da. Probaj neku igricu. Probat ćemo ako ima onaj Mahjong. Da probam da uđem u 8K video na YouTube-u. Probat ćemo i to. I za jeftini mikrofon preporuka Redragon Blazer. Ili Blazar, kako kaže Cile. Testiraj Paint, to smo već testirali. Luka, nisam zalazio u svijet programiranja. Mislim, ja sam nešto na faksu, ali ništa specijalno. Da, Furmark je ekstremni test za grafiku, znam. Hoćemo preset na 4K ili šta ćemo?
Koji proces je zapucao CPU na 100% u task menadžeru? Task menadžer 100% CPU. Najjače je 0,2% trenutno CPU-Z. ...2,3% task manager, dok scrollujem. Da, nema. Nema iznad 1%. Mislim, nema ni od 1%. Koju kameru koristim za stream? Logitech C310, najveći krš koji postoji. Ali iz nekog razloga fino čak i izgleda večeras, ne znam zašto. Izgleda mi kao da je u 60. To neko puca napolju. Ako ste pomislili nešto drugo. Udri 2K. Ajde, udri 2K. Instability problems. Računar se resetovo. A nije? Aha, ok, hteo da prebaci na 2K. E sad ja ovde ništa ne vidim, ja ne znam jel vi vidite. Meni je ovaj ekran jako sitan. Pozdrav za Gavru. Spellforce trilogija od Ubisofta, nisam čuo za to nikad stvarno, izvinjam se. Da li će PC gaming opstati pored mininga? Mislim da se radi na tome da opstane, ali neće skoro. Vatromet u NS-u, ima u posljednje vreme dosta. Neku igru koju igram na svom PC-u, pa ne mogu sad trenutno, mislim ja i ne igram igre bukvalno. Evo ovako, score je na 2K rezoluciji, gde pobeže sad ovaj moj ekran, aha. 10.849 bodova, 181 fps, 60.000 milisekundi. Maksimalna temperatura je 73, rezolucija je 1440p. Posljednji driver, 21.5.2, 6900 XT. Minimum 178 fps, max 185, average 181. Options DIN BKG. E sad, vi znate šta znače te brojke. Ja stvarno ne znam. A, vrela je, da. I ono, cvrči fino. 6900 XT, ova referentna, baš ono. Kad nešto pokreneš, ono se čuje kako one zavojnice cvile i hoće prilično se zagreje, a u ovom računaru je naopako okrenuta. Da probam ponovo na 4K, ajde. Sad mi je ostao na ovom ekranu, interesantno. Elgato me malo zeza. Koliko sam platio Windows? Windows ti je na ovome, da pojačam mikrofon, ajde pričam malo ovako bliže. Windows ćeš imati na linku u opisu videa kad se završi stream, to ću ubaciti. Pokušaj Fortnite da skineš, to bi cijelo večer trajalo. Kako sam skinuo Windows 11 kad još nije izašao? Šta misliš? U DualSense, crveni mi se više sviđa, ali nekako mi je čudno. Čudno mi je boja, mislio sam će biti drugačiji, da će biti malo tamniji. Vlada spržio grafičku, da, vidjet ćemo. Verzija ključa je Pro, Retail. Evo, sad ovde imamo 78 stepeni sa 73, dakle 4K,
prosjek je 110 fps-a, skor je 6626. I ovo dalje vidite već, mislim vidjeli ste i to. Pa ne znam, je li to ok ili... Morate mi reći, pošto ja nisam siguran. Pozdrav za Semira. Da li će biti free Windows 11? Pa bit će free ISO file, skineš i onda kupiš ključ i aktiviraš. Da li izlazi Windows 24. juna? Nešto ne bi rekao baš. E da, Nate Klopčar pita da li ću snimati neki laptop sa misliš kao eksternim GPU-om? To nemam, da, ali imam najnoviji Iris Xe 80 Execution Units varijantu na Tiger Lake Intelu, tako da ćemo to da probamo, to me jako zanima. To će biti uskoro, probat ćemo igre. Ja pretpostavljam eSports naslove, mada ono, to ćemo staviti negdje da napišete ono što želite da testiram, kao i do sada. Imam još jednu Iris Xe grafiku za desktop, ekskluziva, totalna, na ovim prostorima. To snimam upravo, već ste pisali šta bi da se ono isproba, tako da imam listu igara koju ste tražili i podešavanja sva i vidjet ćemo uskoro. Kad očekujem da prestane GPU ludilo, ove godine ne, možda do kraja sljedeće. Šta treba da se namesti u BIOS-u da bi mogao instalirati Windows 11? Treba neki TPU 2.0 da se aktivira i treba safe boot prilikom izbora ovog USB-a da se bootuje sa njega. Znači kad napraviš onaj bootabilni USB, biraš safe boot opciju i taj TPU 2.0 kao za neki sigurnosni sistem. Postoji opcija, na nekom sajtu sam pročitao da se zameni neki DLL file od ISO file-a 10-ke da se samo prekopira na 11-icu, ali ne funkcioniše to. Ovo ti je Piano Fan hardware install, dakle na računaru, na nekom praznom SSD-u. Prime 95, ajde. Prime 95. Zašto neće da skine? Koju god konfiguraciju da testiraš, Witcher 3 se podrazumeva. On čak dobro i radi. Za jednu integrisanu grafiku, to ćete vidjeti. Šta mislimo, Zotac, GTX 1650 i i7-3770? Pa taman su negde. To je taman za to. Hoćemo sve threadove, 32, može, pitam i odgovaram. Ovdje mi napišite da li želite nešto da posebno podešavam ili samo da kliknem OK. Pozdrav za Luku sa smajlijem. Da li je promenjen CMD izgled? Ajde da vidimo. Ja mislim da nije. Mislim da ovo izgleda isto. Očekivanja za Halo Infinite, bolje će imati neku priču, finu, mada opet to je 343 Industries, oni su ono malo level ispod Bungie-a nekadašnjeg, tako da nemoj tu baš puno da očekuješ. Ali, nadam se da će fino izgledati, da će izgledati bolje od one prve prezentacije, ako ništa drugo. Da probam da crashujem Windows 11, to smo već odradili isto. Već je crashovao, kad smo Edge pokrenuli. Ništa, ja klikćem OK, nije niko ništa napisao, Sergej je napisao OK.
Jel to to? Mislim, ja ni ovo ne pokrećem nikad, tako da ja pretpostavljam da je to to. Da li će biti upgrade na Windows 11 sa 10-ke? Sigurno. Jel? U CMD-u piše da je Windows 10. Gde? Piše Microsoft. A, vidi stvarno, 10.0.2.1.996.1. Interesantno. I kako ćemo znati, jel Prime ovaj, ne bi trebalo ovako da zabode, jel? Da ga stopiram, šta mislite? Da, i Hezgro, baš ću to da uradim. Unigine Bench Superposition. Pa mislim, nemam ga, ali ajde, ovo ćemo da zaustavimo za sada. Pa ćemo se vratiti posle, ali ćemo ga lako skinuti. Jako brzo ide download, tako da nema frke. Desni klik na desktop i otvori terminal. Kakav terminal, bok te. Aha, ovo. Jesam. Luka pita za driver missing kod Windows 10-ke, ako instaliraš sa CD-a, možda je to problem. Probaj sa USB-a. Očigledno ne može i stream i download u isto vreme. A krenulo je bilo baš fino. E da, jedna stvar, ovde se čak pokazuje animacija dole za Chrome kako skida nešto. Popunjava se lagano. Vrlo interesantno, eto, to nisam do sad primjećivao. Ovi standardni imaju ovako kao tačkicu dole, a on dole prikazuje čak i animaciju za download. Ovo je baš jako lepo. Da li je RX 470 i dalje solidna grafa? Ekskluzivne vesti. FSR izlazi i za 470-ke i 480-ke. Proširili su, tako da nema frke. Igraće se igre i na njima. Tako da je fina. Nije virtual mašina, ovo ti je hardware. Šta koristim za benchmark uglavnom? Pa igre koristim, zato što ljude ne zanima većinski ovo, ovaj sintetika ova. Ali imam ono, imam PC Mark što sam dobio kao neku ono novinarsku licencu i onda oni ubacuju dodatno one. Mislim, ima tu milion stvari, milion modula u tome. Mislim da je sad ubačeno i za ray tracing nešto i svašta nešto. Znači, ima dosta stvari. Koji je danas najbolji izvor za kupovinu grafičkih karti? Pa, nijedan. FSR izlazi čak i za HD grafike. Ja nisam čuo za to. Kako da smanjiš CPU usage, uvek je na 100%, pa nešto ti jede ovaj resurse. Evo ga. Superposition. Direktor Bungie-a koji je pravio CE i ODST je sada glavni u 343 Industries, tako da bar mora biti ok pošto multiplayer free. I Battle Pass traje beskonačno, kada kupiš ostaje i možeš u sljedećoj sezoni završiti. Uh,
Hellscreen, pa ne znam, jesi primetio u ovom CPU Z benchu ima solidno veće rezultate kao i u ovom Cinebenchu R23. U odnosu na desetku. Pozdrav za još jednog Luku. Jezgro, probat ćemo, ne znam. Ne znam ni ja pravo ti kažem. E, vi birate šta ćemo ovde da stavimo, znači da bude od ovih rezolucija. Hoćemo 8K da uništimo Windows ovaj, da ga demoliramo za kraj ovog streama, pošto je već sat i 20. Nećemo igre večeras testirati, to je onako proces koji ovaj zahteva da se logujem na ove neka fala, na launchere i tako to. Leon pita kako sam, super, mogu bi još jednu kaficu da sredim, ali to ćemo nakon streama. Mrzim je sad, neću vas da ostavljam, treba napraviti to. Sve max, znači 8K. Koliko me plaća Microsoft? Dejane, uvek neke sprdnje sa tobom. Znači 8K, idemo DirectX ili OpenGL. DirectX, zajedam se. Run. Pazi, za 8K čak ne traži više od 6 GB video rama, a grafika ima 16. E, baš i mene zanima. Milan pita gde sam skinuo, jel preko torrenta, preko Zamunde. Zamunda ti je najsigurnija kad skidaš torrente, jel? Tak FPS-a u 8K. Možda malo da se približim, pošto mi je super samplovalo tu rezoluciju na Full HD monitoru. Sad ok. Ja se nadam da je sad ok, smanjeno. Znao da će biti toliko glasno, bok te, i mene je oduvalo ovde. Pa fino radi benchmark, ne pada ispod 40 fps-a. Za 8K rezoluciju, sasvim fino. Gaja nije pratio od početka, ovo je fizički hardware. Nije virtual. Da pokrenem sistem info da vidim šta piše za verziju Windows. Evo sad kad završi ovaj benchmarks. Kakve su temperature? Au! Nisam pokrenuo to da izmerimo. Ma mislim, temperatura ti je oko 80 stepeni, to je 6900 XT, ova referentna, tako da ona uvek tu negde zakuca na 78 do 81, pa...
Lugeru, vidjet ćemo sve. Mene isto baš zanima, bit će na PC-u, igraće se, ne mora se čak ni ovaj Xbox kupovati. Ok, da vidimo šta kaže, rezolucija 7680x4320, 8K baby, shaders 8K optimized, teksture high, 5785 score. A viš za temperaturu ne očitava, možda je bila prejaka. Run, da idemo na WinRAR, ajde, zanima nas sve. Znači, Windows 11 kaže, dev version OS build 2.1.996.1, to mi je pisalo u command promptu isto da je Windows 10, pa 2.1.996.1 verzija, ali ovdje imamo Windows 11 branding. E, jesmo sad zadovoljni? Jel pričam pretiho? Da li rade prečice? Joj. Da li mislim da ovo je neki sketch? Neko radio redesign Windowsa 10 i pustio buvu? Ne. Uvijek se novi sistem razvija, što da ne. A i najavljeno je, ja mislim, kao neki update veliki za ovo. Command dxdiag. Misliš kao koji je DirectX? DirectX 12-ica. Windows 11 Pro 64 bit. Build je 2.1.996, ali je verzija 10.0. Interesantno. Nisam oženjen, ko pita to nekoliko puta, Skobes. Hvala Bogu nisam i ne planiram. 3600 CL16 ili 3200 CL16 RAM za Ryzen, pa ako je 3600 CL16 što da ne, ako ga taj Ryzen podržava. Ja nisam Lugere neki fan, mislim nisam nešto pretjerano ni igrao to, tako da nisam ono u hajpu nekom velikom, ali podržavam. Ima igara kojih sam ja fan, tako da znam kako ti je. Mišljenje o Zotac 1650. Kod Zotaka samo izbjegavati one osnovne modele koji imaju onaj izliveni ovaj hladnjak. Tako da, mada opet kod 1650 ona se i ne greje. Ovo je neki Kinez baitovao sve, u pitanju je običan mod, Windows 10 će biti podržan do 2025. Nema to veze, mislim i ova sedmica je bila podržana mnogo nakon što je izašao ovaj 8, jeli, 10-ka i tek je onda nekako izbačen. Forza Horizon 5 mi se jako sviđa, na primjer. I neke su onako procurele informacije za sistem kakav će trebati za tu igru. Mislim da će mnogi računari moći to da pokrenu. Čak je bolja optimizacija nego za četvorku. Mislim da su se malo više bacili na to, tako da je ok. Da li sam ja neki zapadnjak protiv braka? Ne, ono, šta će mi to? Što bih kvario ovo tako dobro što imam sada? Može samo da se pokvari, ne može na bolje da ide nikako. Ukucaj sistem info. Ajde, još i sistem info da imamo. System information kaže 11 Pro, verzija 10.0, 2.1.996, build 2.1.996. Znači Windows 11 Pro.
ali ovaj konkretni build možda zasnovan na deseci. Mislim, čuj možda, definitivno. Best Buy Office monitore nisam nešto planirao, realno. Da li sam fan novog BF2042? Indiferentan. Ništa drugari, sat i 30 minuta je ovo trajalo. Nadam se da vam se svidjelo, da nije bilo previše dosadno. Pogledali smo sve, ja mislim, što je ovako bilo moguće, a da nismo zalazili u neki gaming. I ispunio sam vam tu par želja. Dobili ste i ključeve za Windows, za G, tako da nadam se da je bilo produktivno. E sad, što se tiče nekog nastavka ovoga, možda probam neke igre. Ali za to treba mnogo više vremena, to meni oduzme ceo dan, a i sad nemam nešto baš slobodnog vremena, tako da to će morati ovako da ostane sa strane. Daj neku stolicu do 130 evra, gledaj IKEA Markus model. Niste drugari, puno vam hvala što ste prisustovali ovom streamu. Nadam se da je bilo ok, vidjet ćemo se sljedeće nedelje, verovatno sa nekim ponovo, možda i ranije, ako nešto iskrsne. Tako da pozdrav svima.